Dobrodošli u Titanium. Danas imamo jedan malo drugačiji projekat u odnosu na ono što mi inače radimo, a to je jedan dosta stari automobil. I point ovog klipa danas će da bude da vam pokažemo kako mi za relativno mali novac možemo da osvežimo jedan stariji automobil i da mu vratimo dobar deo onog starog fabričkog sjaja. Mi dakle ne možemo da uradimo kompletnu restauraciju automobila jer to je mnogo ozbiljniji projekat, zahteva mnogo više vremena i daleko više para, ali uz detailing vi možete postići nešto što može da bude zadovoljavajuće, ako ništa drugo, bar da imate onako dobru osnovu odakle da krenete dalje sa svojim projektima restauracije. Ono što imamo danas u servisu jeste čuvena Golf 2, koja ovde stoji pored mene u divnoj crvenoj boji, koja je trenutno onako dosta zamatirana i nema, nažalost, sjaja, ali zato smo mi tu da se pobrinemo da ga dosta osvežimo. Automobil sad ovako kad ga pogledamo, tačno smo ga ubacili u servisu onakav kakav je došao kod nas. Dosta je prljav, zamatirao od sunca, ima tu dosta oksidacije na boji, ima tu dosta prljavštine koje se nakupila oko kedera, oko detalja. Vidi se da jednostavno su to ipak godine i godine od kad je zadnji put neka ljubav ovom automobilu pružena. Ali mislim da ćemo moći da postignemo jedan onako dosta zadovoljavajući efekat koji će da pruži ovom automobilu ipak jedno zavidno stanje. Sad kad ga pogledate, generalno ono što je jasno jeste da je dosta matiran, kao što sam malo pre rekao. To je sve nešto što se dešava sa posebno crvenom bojom. Crvena boja na ovim starijim automobilima izuzetno brzo zamatira, ali će se to lepo srediti sa poliranjem. Što se tiče interijera automobila, on je dosta prljav. Lepo je očuvan, mimo vozačevog sedišta koje je pokidano, ali ostatak automobila, ipak vidi se tu kvalitet nemačkih automobila iz tog perioda. U super je stanju, mimo, kažem, tih nekih par sitnica, ali lepo će se ovo očistiti. Zahtevaće dosta rada. Znači, ovakve automobile moramo da radimo mnogo više nego kad je neki novi automobil, jer je to jednostavno prljavština koja je toliko stara i zapekla se u sam materijal da nekad moramo i po 7-8 puta da radimo, recimo, sedište dok ga ne bih izvukli. I ovde hoću jednu stvar da napomenem. Na ovom automobilu konkretno hoćemo izvaditi sedišta. Vrlo često ljudi pitaju što ne vadite sedišta. Ajde sad dođite do ovog drugog automobila, nešto da vam pokažem. Sad ću ovde da pokidam traku koju smo zalepili, ali nema veze. Kažu što ne vadite sedište. I sad namerno bacam digresiju na ovaj automobil. Pogledajte koliko je ovo sedište. Znači, ogromno je, teško je. Prostor za vađenje je izuzetno mali. Znači, mi možemo ovo da izvadimo, ali su šanse da se ogrebe nešto ogromne. I sa time bi samo napravili štetu. A to, kako ćemo mi da očistimo prostor ispred sedišta, to je, uslovno rečeno, naš problem. Mi pomerimo sedište napred, pomerimo nazad, uradimo sve to i iz tog razloga ne vadimo sedišta. Tako da, ima situacija kad moramo to da uradimo, kao što je na ovom Golfu, ali kad su u pitanju ovakvi automobili, to stvarno nije vredno rizika za vađenje. Ovde kad pogledate, vrata su daleko veća, sedište je mnogo manje, mnogo lakše da se izvadi. I ovde hoćemo to uraditi, jer će nam biti lakše da to uradimo i posebno što je ovaj pod izuzetno zaprljan. Tako da ovde hoćemo raditi, ali to je jedan od razloga zašto ne radimo to na drugim automobilima. Dakle, ovde za interijer čeka nas onako jedan ozbiljan posao i čeka nas ozbiljan posao za ceo automobil, ali jedan vrlo će interesantan to projekat biti, tako da hajde da krenemo da radimo pa da vidimo šta ćemo da napravimo. Prolećni dan gde se prilično smrzavamo. Izbacili smo Golfa, krenuli smo da ga pripremamo, radimo. Kao što rekao, izvadit ćemo sedište jer je prilično prljavo. Raskrčili smo pojaseve kako bi mogli da ih operemo, oni su dosta isto zaprljeni, iako su crni pa se ne vidi sad to toliko, ali to se najviše može osetiti recimo po tome kad vidite koliko je krut pojas, evo ovde se recimo vidi primjer, da bukvalno ne može da se savije, a to je sve od prljavštine. Tako da vidite kasnije kad ga operemo kako će biti lepo mekan. Kao što rekao, sad ćemo sedišta izvaditi, detaljno ćemo da očistimo ceo automobil, sredit ćemo sve kedere, uvale, ove prostore ovde, da ga očistimo maksimalno, da ga pripremimo za dekontaminaciju mehaničku, radit ćemo kemijsku prvo s polja i onda krećemo da ga poliramo i detaljno čistimo unutra. Tako da hajmo sad redom.
Dakle, evo, rasklopili smo golfa. Raskopusan, što se kaže. Sve ove delove što smo ostavili napolju, njih ćemo da operemo sa puškom jer jednostavno su previše prljavi da bi mogli bilo kako drugačije to odraditi. Iz interijera smo izvedeli manje više sve što se moglo da se izvedi. Ostaje nam sad samo da ga detaljno očistimo s polja, operemo, pripremimo, odradimo sve ove delove i onda da ga bacimo unutra pa da radimo dalje. I koristit ćemo rotirajuću četku za tepih, samo naravno sa ovim mora uvek da se bude pažljiv jer ume da napravi haos, tako da je uvek preporučljivo držati ga na jedinici kako ne bi napravila problem. Dakle, evo, počinjemo sad ovdje felene da sređujemo sa Auto Finesse Ironom, to je sredstvo koje služi za uklanjanje nečistoće sa limarije, felne i sve ostalo i on je odličan zato što baš lepo razgrađuje kočinu prašinu. Kako vidite da on radi, tako što čim se vidi da je posla ljubičaste boje, to znači da nagriza konkretno sve te metalne opiljke koji su se nakupili. Tako da evo, Boško će ga sad ovdje još malo razbiti sa četkom kako bi ubrzao proces i onda ćemo da uzmemo da isperemo sa puškom i ponavljamo po potrebi koliko bude bilo potrebno puta dokle god ne budemo zadovoljni sa rezultatima. Sad Miloš konkretno čisti uva vrata i isto tako ćemo kedere da prođemo sa Citrus Powerom i on je odličan proizvod za sve ove stvari jer lepo nagriza tu prljavštinu, a nije previše agresivan da će da ošteti površine. Tako da sad ćemo na ovaj način da sredimo kompletno sve ove delove, isto tako ćemo proći kompletno sve ove kedere oko prozora jer tu se vrlo često nakupi prljavštine koja ne može da se skine samo kad se radi obično pranje i onda nakon toga idemo dalje. Šta se čuje kad zatvorite vrata od Golfa dvojke? Jače! Jače, normalno. Evo, auto smo izglinirali, oprali smo ručno, sada ćemo raditi malo detaljniji pregled laka. Dosta je zapušten, pa ćemo vidjeti koliko gde i šta bude trebalo jako da se polira. U suštini, mislim da ćemo premašiti sva očekivanja, da će auto biti kao iz fabrike. Kada ga budemo završili, i to je to. Pa čekaj bre, vidi ga ovo, vidi ga ovo. Dakle, evo nas u danu broj 2 sa projektom Golfa. Boga mi ovaj projekt ide da potraje duže nego što su rekli što smo mi imali. Nisam iskreno bio zadovoljan kako je ispala samo sa poliranjem.